Dobar dan, moje ime je Komle Lalović, ja sam profesor univerziteta u zvanju vanrednog profesora, doktor nauke informatike i ono što je za ovaj video mnogo bitnije, registrovani patentni inovator Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Današnja tema je šta je to patent, kako ga zaštititi u Srbiji i šta je to međunarodno priznati patent. Pa da počnemo. Dakle, patent je neko, tako reći, remek delo nauke, odnosno nešto što ste jedini vi smislili na svetu prvi i želite to da zaštitite kao intelektualnu svojinu. Patenti se u Republici Srbiji štite kroz patente i male patente. Glavna razlika je u periodu koji štiti. Mali patent štiti 10 godina, dok patent štiti 20 godina. Nakon toga svi patenti postaju javno dobro, opšte dobro, odnosno koriste svim ljudima na svetu i ljudskom rodu, ljudskoj populaciji. To je ono što je lepota svega. A ovaj period od 10 do 20 godina vama služi da ostvarite pravo na svoju intelektualnu svojinu i da zaradite, naravno. Ono što je bitno, gde se može podneti prijava za registraciju patenta, to je Zavod za intelektualnu svojinu, koji se nalazi u ulici Kneginje Ljubice u Beogradu i možete podneti, naravno postoje elektronske prijave, ali možete podneti i fizičkim putem na pisarnici i dug je period zaista za ispitivanje vaše patentne prijave do odobrenja jednog patenta. Sve ove detalje imate naravno na sajtu zavoda www.zis.rs i možete pogledati sve što vas zanima. Što se tiče međunarodne zaštite patenta, ona najčešće je kroz PCT prijavu i imate od podnošenja PCT prijave nakon odobrenja u Nacionalnom zavodu, nakon podnošenja PCT prijave u WIPO World International Patent Office u Ženevi, nakon toga imate mogućnost da u roku od 3 godine uđete u nacionalne zavode u svim zemljama gde želite da štitite svoje pravo intelektualne svojine. Nacionalni zavodi se razlikuju od zemlje do zemlje, kao i pravila, kao i rokovi, ali WIPO je onaj koji vas štiti i WIPO je onaj koji vam 3 godine garantuje da imate rok da uradite šta želite. Ja sam jedan od tih koji je to uspeo i mogu vam reći, jako mnogo vremena treba, jako mnogo truda, jako mnogo pismenosti i informisanosti, jako mnogo učenja, materijalnih resursa i ne postoji garancija da ćete uspeti, ali ako uspete, eto, bit ćete inovator, priznati inovator u svetu, što mnogo više znači nego, nažalost, u Srbiji, jer ovde, kao što znamo, malo to se ceni, ali ja se nadam da će doći vreme kad će se shvatiti šta je nauka, šta su inovacije i kako one doprinose društvu. E sada, zašto ovo snimam? Da bih ohrabrio sve mlađe od mene da idu ovim putem. I vodite se onom devizom, uspešni se bave uspehom, a neuspešni se bave uspešnima. Budite uspešni, bavite se samim sobom. Do sledećeg viđenja, nadam se da sam vam pomogao i prijatan dan.